Hoće me je skinit, bismillah. Hajde da je skinim. Ček, da je skinim sam. Da je skinimo, čekaj. Hajde. Ajde, ja ću tebi nešto vam poklonit drugo. Da mi skinimo. Daj. Hajde. Daj mu još 10. 10 je. Daj mu još 10. Skupa. Nije 30 marki, dobro hamali. Hajde, da, bismillah, evo. Bismillah. Hajde, djede, hajde. 30 marki. Hajde, 30. Evo i, hajde. Hoćeš. 30, evo je i... Ja bi dao. Hajde, daj. Ja bi je dao za 10. Daj, ko sjedne, sad ću vam dati. Ajde. Ja bi je dao za protiv volova. Deja. Hajde, evo je, bismillah. Hajde. 30 dajem za to. Hajde. Protiv hladnoće je pomogla ti? Nije, sad ću ja tebi jedan čaj poslati odozdo i dadnem ti ovo da mi daš to. Hajde. Hajde sine, recimo bo. Ajde, skini je. Hajde. Hajde, djede, Ova hajde, će ti skini. donijet čaj i keks. Hajde, daj. Šta hoćete vi od njega? Šta hoćete? A Majli ima, Majli mu napravio. Nemojte dirat čovjeka. On je, znači kad ne da čovjek i u pravu je. ti još 10. Hajde, evo još 10 dajem. Evo je još 10. 40, ja daću ti 50, evo. Vidi ovoga, dede, ovaj ti je bolji. Čekaj, šta je rekao ovaj? Nema, ba vidim ga on. Ajde, evo. Šta mu je rekao Sirbaz? Sirbaz mi rekao da će biti zdrav i da će živjeti 100 godina. Ne daj ti ni po kakve pare. Hajde, evo 50, vidi ovoga. Pola penzije, hajde. Daje vam, hajde. Hajde, bismillah, hajde. Bil ti dao za ove pare? Samo ruku. A da. Hajde. Umrić kao nevjernik. Kao nevjernik umiri. Ne znam, ni dževat šta je to. A kao nevjernik? Pa jeba. Ne vidi ono, pa jeba. Boga ti, pa ja mislio ti se zezam sa njim. Hajde, evo 50. Kao nevjernik umiri. On se predao ovo, nije Allahu. On nije musliman. Hajde. Hajde, dedo, da je pazarimo. 50. Je li ovo 50? Čekaj da ga pitamo kad već snimamo. Čekaj, hajde. A što ne da, dedo? Samo malo dževate. Zato što... Što ne daš? Hoćemo ti daš. A šta ti je rekao hođa za to? Šta ti je rekao, ko ti je to pravio? A ko ti je pravio to? Ko je napravio to? Koji hođa? Pravi. Daj pokažu rukom, sad vidim kako izgleda, da snimim. Ne moraš iskidati. Sad vidim kako izgleda, šta je to? Njemu je to najvjerovatnije psihozu stvorilo. Pa jeba. Šta je unutra? I onda preko toga se Da relaksira. vidim, samo mi pokažu ako stavi na svoj plan. Pokaži nam, sam pokaži. Kuran. Jesi li ti otvaru? Jesi li je otvaru? Imaju sve, nismo se šeitan. Otvori ovako. Znam, a jesi li ti otvaru da vidiš unutra Kur'an? Je li unutra Kur'an? Ja mislio pa. Znaš li ti arapski, dedo? Gdje da vidimo šta piše, hajde. Hoćemo ti donijeti čaj ovdje i keks. Hoću donijet ćemo sve što treba, samo skini djede. Podaj da vidi. Ajde da vidimo. Evo, tebe će poslušati. Poslušaj me da vidi, kad su navalili toliko, brate. Ne vidi, nek pregledaju. Jeste, samo nek vidi. Jest. Pa poslušaj mene, nek samo vidi. Da li su harfovi crtali? Da vidimo da li su harfovi. Da li je to, možda ti, možda i ni. Da misli on se šali. Sad ti tu izvuci nama. Evo, mislim. Evo, vidiš. Stavi ovdje ovo na sve. Čekaj, evo, 50. Ništa, samo čuvaj, neće. Samo čuvaj. Bismillah. Ešhedu en la ilaha illallah. Ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Sad si pravi, sad je bolje. Ne pokaži što malo vidimo, šta je tu bilo stvari.
A najvjerojatnije da mu je to. Daj makaze malo. Znaš što da vidi, da tebi nije šta on napravio loše. I Zato sad on, vidimo da nije, ako je Kur'an, onda još, to ti je dobro. Kako ovo napravi? Nemam pojma, to mu je najvjerojatnije Ovo znači. Vidiš li ti u što je to zatvorano? vidiš da nema Kur'ana nigdje. Ma dže bolan? Niđe Kur'ana nema. Nema ti Boga mi deda, harf. Jesi ti vidio kako on pisao? Boga mi da on tebi nije šta napravio novu. Zato je njemu bilo studeno. Moj dedo. Nema ti nigdje harfova, bolan. Vidiš da nema, gledaj. lijevo natrpo, svašta. Vidiš da ti je svašta natrpo, ništa ti tu ne piše, moj dedo. Ima nešto, nokti mora Ha? nešto. Mora nešto Ama biti. kako je to zamoto u 16. patrola? Bar. Slušaj, znaš šta ćeš ako ćeš ti to? Bolje ti je zamotaš onaj Kur'an mali. I Vidio sad veselu. jesi Reci vidio? estakfirullah. Estakfirullah. Estakfirullah, estakfirullah. Sad Jesi ti vidio nama sad dobar. da ništa nema, jesi svojim Si očima vidio nema ništa. Ajde ti sad umi se klanjaj nam tamo. Ja. Hajde. Jesi vidio svojim očima? Da, Pokaži mu opet da vidi. Vidio je. Jesi vidio ti da nema ništa? Nema Da ništa. je 100 godina prije pisao bilo bi Nema. nešto. Evo, ovdje ste vidjeli kako naši sihirbazi varaju naš narod. Znači, jedan običan papir koji je zamotan u nekoliko omota najlona, Da ništa ne piše na njemu. da ništa ne piše na njemu. A čovjek je bio ubeđen koliko malo kod tebe da je ovo bilo dide. Koliko dugo Znači, notaš ovo Ima najve? to skoro... A ovaj dedo 20 nosi godina 20 nosi. godina ovaj zapis i bio je Ali Ubijeđen. nije, ubijeđen da on njemu donosi sreću i zdravlje i ostalo. a ništa ne piše. I hvala Allahu kad smo mi ovdje došli, kad smo ovog dedu spasili ovog nevjerstva. Alhamdulillah. Svojim si očima vidio. Jesi vidio da nema Ja ti ništa? lakše sad. Ti si toliko bio uvjeren u to, vidiš kako ljudi, toliko si bio uvjeren u to da ima nešto. Jesi vidio da nema ništa? Jer to Znaš, nije... duzo pomalo. Zato nemaš napretka, bolan. Ja sam mislio da ima tu neki kurvanski To ajet. nema ono vidjeti ništa, pa jesi vidio svojim Na očima. tome. Sada na... I da ga je to psihozija oslobađala. Ma kako vidiš? Da vidio sa svojim očima. Evo vidite, parenje jednog zapisa. Odakle ste vi rodom? Odakle si rodom? Ja. Iza Stupara. Ja, Brgule. Brgule. Dedo, da ti znaš kojeg ti se belaja kotari su. Moj sin. Najratnije ove tekbire da mu je pakao i... Ma kakvi tekbire. Nije to ništa. To samo Ja. možda nešto bez veze. On je ovdje nešto njemu ovako, Aki, to nije. na bazi tečnosti. Ja. O ženski onih stvari, kad žena ono nije čista, Ja. krvi i tako ti stvari. Viš tu da ne... Misli će neko da pušiš. Spasio. Krenimo da zapis da vidite. Evo, ovo je zapis u ovoj kutiji. Vidi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ovaj sih koji smo malo prije spalili, sada ga bacamo u vodu. Bismillah.